Došli, dragi moji prijatelji, večeras San Remo u emisiji Pesma za dušu. Iz prostog razloga što imamo stvarno dva sjajna vokala, mogu slobodno da vam otkrijem jedan deo. Stojković mena, upravo ćete da je vidite, sa moje leve strane, a vaše desne strane. Drugu estradnu ličnost nećemo otkrivati, sakrićemo iz prostog razloga, jer želimo da vas zadržimo kraj malih ekrana. A ko će vas još zadržati, a ko bi drugi nego full band večeras, takođe i ovog ponedeljka sa nama, u fullu full band. Dobroveče, dobrodošli momci, večeras isti sastav kao i prošlog ponedeljka kada smo bili sa Ljubom Mališićem. Sve pohvale ste dobili od Ljube i moram da kažem da je uzeo broj telefona za sve nastupe gde bude on nastupao, da ćete ga pratiti. Velika je to čast, pre svega dobroveče, dobrodošli. Dobro večer, bolje vas našli. Velika je to čast. Da se toliko malo godina vi pratite Ljubu Mališića. Pa da, naravno, za nas je to velika čast. Šabac je to. I hvala vama na ukazanoj prilici. Pa normalno, pa mi smo naši, mora se čuvamo Debrs, Šabac, to je blizu, je tako? Deli nas samo provo. Ok, večeras isti sastav, isti momci, ali da ih spomenemo. Poimence, izvoli. Evo ovako. Druga harmonika, Ivan Milošević. Violina, Uroš Đorđević, saksofon, Srđan Đurić, naš pevač, Miloš Ristić, bas klavijatura, Stefan Suđić, solo klavijatura, Nikola Ješanić i opet da napomenemo naših najmlađih bubnjara u Srbiji sa samo 14 godina, Uroša Popovića. A ozbiljan, pazi, jako ozbiljan, Sale? Naravno. Ozbiljan, ono, na visini zadatka. Već drugu emisiju spominjemo vašeg pevača, večeras nek se zagreje. On peva večeras druge glasove, ali nek se zagreje da ja čujem kako on peva uživo sa vama. Kako vi to zvučite kao komplet? Jel se slažeš? Moglo? Može, naravno. A što ne bi moglo? Naravno. Tako je, sve je dogovoreno. E, stoga, pošto Nenu nismo dugo videli, jedan poklon od Nemanje i od mene za Nenu. Može, Neno? Može. EPP. Evo, posle kratkih EPP poruka, tu smo sa vama. Dragi moji prijatelji, krećemo sa lepim pesmama. Predstavili smo Nena Stojković. Neno, dobroveče i dobro nam došla. Prelepo izgledaš, jako ti lepo stoji crvena boja. Da li neko brine o tom stylingu ili... Pre svega dobroveče, ajde. Pre svega dobroveče i tebi, Pejo, i svima u studiju i svim gledocima. Hvala na komplimentu. Uglavnom, to radi stilista. Večera sam se sama sredila. Bravo, znači imaš nekog ko brine o tebi? Tako je, Miloš Đokić. Bravo, super, sve čestitke. E, i Nemanja Nikolić, Nemanja, za tvoj styling nema šta da brinemo. Za tvoj styling, da. Da, pobrinio sam se ja. Pobrinio sam se sam, da. Da, pre svega dobroveče, dobrodošao, drago mi je da se družimo. Dobroveče, bolje vas našao. Tebe narod jako puno voli kao i Nenu, jako vas puno voli, ceni, poštuje. Nekako... U tebi vide i Džeja i Tomu Zdravkovića i sve nešto što bismo rekli boemski. Da, da, da. Jesi li ti boem, sem što si pecaroš, jesi li boem? Pa, mislim, boem. Boem je čovjek koji je non stop po kafanama i čovjek koji upražnjava i alkohol i druži se sa ljudima. Ja sam neko ko sam, kad sam počinjao, uglavnom sam ono, najviše sam pevao i počinjao u kafani, tako da i volim kafanu, a kafana nije samo kafana, nego to su i restorani, i elitni, i hoteli sa pet zvezdica i tako dalje. Naravno, tu se nekad desi da se zapeva i u nekoj nižoj ligi, što
ako upoređujemo sa hotelom od 5 zvezdica, da je provod fenomenalan. Da. Obično tamo i bude najbolji provod. To neko baš voli da bude karirano i metalne piksle. To je u stvari prava kafana. A da li sam ja bojem? Mislim da sam mlad dosta da bi bio bojem. Prava reč bojema. Volim kafanu, volim ljude i volim muziku. Ali dobro. A volim i da popijem kad treba, naravno. Dobro, ali ajde onda ovako da ostavimo da te to pitam za jedno 10 godina. Pa za jedno 20 godina. Ako budem živ za 20 godina, onda ćeš me to pitati. Da postavimo pitanje. Ok. Da krenemo mi sa lepim pesmama. Zamolit ćemo tebe, Nemanja, kao džentlmena, da prvo mi kao muškarci ponesemo ovu emisiju u našem naručju. Na samom početku ćemo čuti Stari Kesten pesma koja je... Stari Kesten pesma koja je izašla pre nekih 10, 12, 15 dana. Dobro. Ono što možemo da vidimo i čujemo, da se pesma sluša i da su je, da kažemo, ta prva ruka je jako lepo prihvaćena i imamo jedan predivan, kratki film, jedan mali spot. Bravo. To sam teo da pohvalim. Da je spot urađen baš kao kratki film. Pa da, spot je režirao Nenad Heraković, naš poznati glumac, inače moj jako dobar prijatelj. I on je onako bio slobodan da to napravi kako je on to vidio u glavi. Muška uloga je moj sin. Bravo. Ženska uloga je ćera mog harmonikaša Ivana Makevića. I napravili smo jednu priču. Porodičnu. Gde su mnogi zaplakali. Da. Ali plakali su i smejali su isto vreme. Da, bravo. Mislim da smo dotakli ljude sa spotom i pesmom. Što je jako bitno. Pa mislim da je to najvažnije, da. To je u stvari suština da sve pesme koje otpevate priđu publici i da oni osete tu vašu emociju. Ali ako je vi prvenstveno ne osetite, ne verujem da će i oni. Pa ne, ako slušao čuje pesmu i ne reaguje nikako, ni kaže ni dobro, ni loše, ni ono... Ali moraš ti da je osetiš da bi oni osetili. Moraš da vidiš sebe. Tako je. A upravo pesme govore to. Ti si prenosilac. Stoga, premijernu emisiju, dakle, u premijernu emisiju je pesma za dušu, najnovija pesma Nemanja Nikolić, Stari Kesten. Hvala, Peo. Kraju postao sam gost, bole sećanja pa korak retko prošeta, iste kuće, iste lipe, stari kesten i još miriše svuda isti koreni, samo mi nismo opstali. U mom kraju postao sam gost, bole sećanja pa korak retko prošeta, iste kuće, iste lipe, stari kesten još miriše, svuda isti koreni, samo mi nismo opstali. Zastaneš li nekad pored moje kapije, pitaš li mi majku neka za mene, tuđina mir mi ne donese, ja putnik bez adrese, kofer sve je teži sećanja. Zastaneš li nekad pored moje kapije, pitaš li mi majku neka za mene, tuđina mir mi ne donese, ja putnik bez adrese, kofer sve je teži sećanja. A tvoj lik je na svim ženama. Drag naša slova dva, tad sam zadnji put bio zaljubljen i lud, iste kuće, iste lipe, stari kesten i još miriše, svuda isti koreni, samo mi nismo opstali. U mom kraju postao sam gost,
bole sećanja, pa korak redko prošeta. Iste kuće, iste lipe, stari kesten još miriše, svuda isti koreni, samo mi nismo opstali. Zastaneš li nekad pored moje kapije, pitaš li mi majku neka za mene, tuđina mir mi ne donese, ja putnik bez adrese, kofer sve je teži sećanja. Zastaneš li nekad pored moje kapije, pitaš li mi majku neka za mene, tuđina mir mi ne donese, ja putnik bez adrese, kofer sve je teži sećanja. A tvoj lik je na svim ženama. Već na samom početku dobijam brdo poruka i poziva. Molio bih te da kažeš samo ko je komponovao, ko je pisao ovu pesmu, da ne ostanemo dužni ljudima. Moraš u mikrofon. Izvini. Bravo. Miloš Radovanović je komponovao pesmu. Dobro. Vanja Mirković je pisala tekst, aranžman je radio Pagiton i Jav Tim je radio spot. Ja mislim da smo, to je nešto u mom, da kažemo, fazonu pesma i... Jeste, ovo si ti? To sam ja, da. I jako si lepo doneo i to je ono što sam ja rekao, jako je bitno kako donesete pesmu nama kao gledaocima, jer ako je vi osetite, vrlo lepo prenesete nama, onda ćemo mi to prihvatiti i pesma će postati hit. Tako je. Da li balada, da li rumba ili sa, nije bitno. Koji je ritam pesme, kažu nekad brze pesme postaju lakše hitovi. Ne. Svaka pesma kad se donese na pravi način, postaje veliki hit. Drago mi je da su spomenuli ljude koji su brinuli o tome. E, sada ćemo zamoliti Nenu da čujemo pesmu koja kaže Kažeš da me voliš. Tako je. Ko je komponovao? Pesmu su radili Miloš Marković Markaš i Radomir Pantić. Oni su radili aranžman i muziku. A tekst je napisao Ivanica Stanković, moje kolege sa kojima sam sarađivala i pre nego što sam počela da se bavim javno pevanjem. Bravo. Baš mi je drago da je tako i ostalo. Pozdravljam Markaša, bio nam je ovdje u emisiji. Pa sljedeći put kad budemo snimali neku pesmu, dobit ćemo vam gratis. Tako je, obećao nam je. Pa mislim da je red. Neno, obećao. Rekao meni kad Nena bude bila, dobija gratis. Ok, ajmo da čujemo dakle pesmu koju smo spomenuli, Kažeš da me voliš, specijalno u emisiji Pesma za dušu. Ćeš ti neku drugu, kao mene nikad ne.
si, onda kad mi trebaš, nikaj me ne nisi. Ne ide to tako, ne ide to, znaj, sad je stvarno svemu kraj. Kažeš da me voliš, a kraj druge ti si, onda kad mi trebaš, nikaj me ne nisi. Ne ide to tako, ne ide to, znaj, sad je stvarno svemu kraj. Bravo, Neno, sve čestitke, pesma. Pesma je fenomenalna. Ples je bio, moram još da bolji. Kažem, od 1 do 10, 20. Jer vidim moje kolege kamermene, obično kad snimaju, oni ovako snimaju i gledaju gore u monitor, međutim, niko nije gledao monitor, svi su gledali uživo. Tako da, da. Pa hvala. Tako da čestitamo, tako da čestitamo. E, jako lepa pesma. Jako lepa pesma, pevljiva, traži se na nastupima. Pevaš je često puta, je tako? Pevam je, tako, da. Ja sam dugo tražila prvu pesmu. Bravo. Dugo meni je i bilo zbog korone i svega. A ta pesma se desila slučajno. Zapravo je trebalo da snimim drugu. Međutim, umeđu vremenu sam bila na večeri sa Markašem i sa kolegama i slučajno, eto. I oni kao imamo ovu pesmu. Ne, oni su nešto svirali i desila se, javila se ideja. I ti je čula i doplati se. Pesmu za pola sata. I ti čula i doplati se. Tako je. Da se ne mučiš, molim te. Mnogo su ti nezgodne. Jesu, priznajem da su nezgodne stolice, ali evo, nasuo sam ja vodu, da znaš, izvolite. Vidi, hvala. Jesu nezgodne stolice, zato ja i ne sedim. Ja stojim. Tako da, okej. Okay. E, krećemo sa lepim pesmama, lepim pozdravima, ali pre toga moram da pozdravim Elit Perionicu. Za sve vas koji živite i radite u Beču, dragi moji drugari i prijatelji, sredite vaše vozilo, sredite vašeg ljubimca. Ja moram da kažem da sam bio skoro u Beču i da Elit Perionica se pobrinula za mog ljubimca i oprali, spolirali, sredili života mi moga, što kaže naš narod, života mi moga. Znači, ja ga vozim 120, meni izgleda da ide 300. Odmah čim sredite i doterate, ovo je gospođa Silvana koju pozdravljam ovom prilikom. Inače, gospođa Silvana i gospodin Slaviša ovom prilikom žele da čestitaju sve praznike svojim korisnicima i da im čestitaju da požele sve najbolje u 2024. godini. I poziv da dođete na druženje kod ljudi od poverenja. Broj telefona je 0699 813 0 7766 ili 0699 813 0 7766. Ovako po dva vam je možda lakše. Eto, to je broj telefona Elit Perionice. Tu je sa nama i večeras gospodin Srđan Petrović, čovek koji, mogu slobodno kažem, kapa dole, da njega nije bilo, pa ja bi se vratio autobusom. Ali, kad je ovakav majstor tu, za dva minuta otklanja sve kvarove, a ako želite da registrujete vaše vozilo, za januar i februar je produženo, dakle, sa popustima. Pogledajte koji su to popusti, po 70-80 evra popusti. Tako da, moja preporuka je da se javite našem drugu Srđanu na broj telefona 0676-360-6642. Dakle, još jedan put da ponovim, 0676-360-6642, to je broj telefona na kojih možete pozvati. E, okej. Okay. 8. mart, gde ćete za 8. mart? Evo, gde ćete? Kopenhagen, Danska je u pitanju. Pevaće za vas Slađa Allegro. Zatim, Emir Habibović. Odabrano društvo. Družit ćemo se. Voditelj programa bit će Zoran Pejić Peja. Dakle, Kopenhagen, 8. mart. Broj telefona za vaše rezervacije. Plus 45
tri dvojke, dakle 2, 2, 2, 7, 0, 1, 1, 7, dakle plus 4, 5, 2, 2, 2, 7, 0, 1, 1, 7 je broj telefona. Dakle, Slađa Allegro, Emir Habibović, šta očekivati lepše za 8. mart? Dovedite vašu lepšu polovinu, ako nemate lepšu polovinu, povedite sami sebe i dođite da se družimo, da uživamo. Voditelj programa biću ja, kao što smo rekli, dakle, Kopenhagen, Danska, salu, upravo vidite da ja ne lomim jezik, ali kad pozovete broj telefona plus 45, 3 dvojke, 70, 117, broj telefona kad pozovete, možete pitati gde se nalazi, daće vam tačna uputstva. Dakle, 8. mart, spektakl u Danskoj, Kopenhagen. Dakle, dođite da uživamo. E, i veliki pozdrav za Slavišu Đorđevića. Čovjek živi i radi u Parizu, ali dokaz da je čovjek svuda. U pitanju je Stuttgart 24.2. Gospodin Slaviša Đorđević je u organizaciji jedne prelepe svadbe, mogu da kažem svadbe decenije. Gospodin Alija i Mirsada Suljić prave veselje. Dakle, moram da kažem da će to biti veselje za pamćenje. A svi vi koji želite da kontaktirate gospodina Slavišu, kontaktirajte ga tako što ga potražite na Facebooku, Slaviša Đorđević, potražite ga na Facebooku, zapratite i onda postavljajte pitanja koja god želite. Bilo koja vrsta veselja, tu je Slaviša da vam izađe u susret po najpovoljnijim cenama uz zvezde estrade koje će biti sa vama. To veče birate vi, a on dovodi po najpovoljnijim cenama. Toliko o prijateljima i sponzorima. Nastavljamo sa lepim pesmama. Da se napijem, ako može, pesma specijalno za Makedoniju koja nas gleda večeras u velikom broju. U velikom broju? Da. Često sam u Makedoniji. Često, jako često. Svi u Makedoniji? Da, da. Jako te vole. Bravo. Pa, mislim, 20 godina sam tamo, ono, bezbroj nastupa sam imao u Makedoniji, u svim gradovima i vrlo rado idem. Lepe su te turneje. I Makedonci su nacija koja nemaju komplekse uopšte. E, bravo. I oni su došli, recimo, ako je neka zabava u pitanju i muzika, oni su tu došli da igraju i da pevaju i to odmah počinje od prve pesme. Nema da čekaju da popiju litar. Da, da malo popije pa da se opusti. Tako da, i svi znaju da pevaju što je najgore. Da, što je nezgodno. Svi znaju da pevaju, nezgodno je. I svi čuju muziku. Tako da tamo retko ko može da nezgodno, znači se... Da, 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 da. Nezgodno... To je definitivno 100% tako. Nezgodan osjećaj. Da, i oni gosti koji dođu tamo pevaju fenomenalno. Znači, može da mu daš mikrofon i da peva. Da, da. Tako da nema problema. Okej, ajmo da čujemo pesmu... Nema laži, nema prevare. Ajde da čujemo pesmu da se napijem. Dakle, specijalno za naše gledalce iz Makedonije. Nemanja, izvoli. Hvala. Voleo bih da te noća sretnem, da podelim s tobom veče ovo, da te pitam da li si s drugim srećna, da li si dobro i šta ima novo. Šta su ti donele, a šta odnele bez mene ove godine? Da li će se jedan od tvojih sinova možda zvati kao ja? Pa da se napije onako muški, dok te gledam bol da ublažim. Ne treba mi voda, samo vino dajte, suzama ću da ga razvlažim. Ne treba mi voda, samo vino dajte, suzama ću da ga razvlažim. Voleo bih
da te noća sretnem, sigurno me prepoznala ne bi. Da te pitam kako li se leči tuga koju ja nosim u sebi. Šta su ti donele, a šta odnele bez mene ove godine? Da li će se jedan od tvojih sinova možda zvati kao i ja? Pa da se napijem onako muški, dok te gledam bol da ublažim. Ne treba mi voda, samo vino dajte, suzama ću da ga razblažim. Ne treba mi voda, samo vino dajte, suzama ću da ga razblažim. Bravo, majstori! Bravo, sve čestitke! Kazni ga Bože, ako može, Nenad otpeva za Cvetanović Momčila iz Berlina. U Berlinu se gledamo i kažu obožavaju te. Ako može, Nenad otpeva pesmu Kazni ga Bože. Može, naravno, često radim u Berlinu i uvek mi je prelepo tamo. Pozdrav za Berlin. Ideš često, radiš često u Berlin. Da, bravo, odlično. Izvoli. Thank you.
srce da bez mene. Ja sam siguran da on bez tebe ne može. Siguran sam, ali ne želim ja da ga kazni Bog. Ne želim. Ne. Večeras imamo premijeru. U pitanju je Aki Marković i nova pesma. Da vidimo o čemu se radi. Da malo popričamo o spotu, o svemu. Aki, dobroveče, dobrodošao. Dobroveče, bolje vas našao. Reci mi kako si prvo. Odlično, hvala na pitanju. Nova pesma, mora da kaže da je prelepa. Vrlo lako ulazi u uši. Spot mi se jako dopada. Malo mi se ne dopada onaj matičar, jer sam trebao ja da budem. Za malo je bilo, da. Trebao sam ja da budem, ali okej. Dobro, možemo da otkrijemo tajnu. Pre svega, dobroveče, dobrodošao. Dobroveče, bolje vas našao. Pozdrav za orkestar i za kolege. Bravo. Da otkrijemo malu tajnu, trebala je Lea Kiš, njena ćerka i ja da glumimo oko tebe u spotu. Jeste. Međutim, ne znam, ja sam valjda nešto otišao na put, imao sam svadbu neku i zabrljao sam. Tako da ti se izvinjavam. Ali evo, sad, evo, što kažu, opraštam, odnosno čupam se. Biće prilike za iskupljenje. Biće prilike da se iskupim. E, okej, iskupljujem se i večeras. Ko je komponovao, ko je pisao pesmu i znamo da je spot radio Nenad Nikolić Patalo? Jeste, on je radio i aranžman. Bravo. Tvoj kum. Bravo. Muziku radio Vojkan Jović. Bravo. Orkestar Kobre i tekst je radila Katarina Zdravković. Puno sreće, puno sreće, puno sreće, puno uspjeha da čujemo kako to zvuči. Izvoli. Čuvala te za me tvoja mati, sada drugi nek te zlatom zlati. Njemu crnom oko neka sija, meni više draga. Nisi najmilija. Ostavi me, prevari me, dušu izneveri. U meni si ostavila samo hladne zveri. Ostavi me, prevari me, zar ti nije žao? Ostao sam bez ičega, sve sam tebi dao. Bila si mi sve na ovom svetu, sada prošlost ja bacam u reku. Druga ljubav sve će meni dati, za drugoga nek te čuva mati. Druga ljubav sve će meni dati, za drugoga nek te čuva mati. Ostavi me, prevari me, dušu izneveri. U meni si ostavila samo hladne zveri. Ostavi me, prevari me, zar ti nije žao? Ostao sam bez ičega, sve sam tebi. Ostavi me, prevari me, gubi.
ostavila samo hladne zveri. Ostavi me, prevari me, zar ti nije žao? Ostao sam bez ičega, sve sam tebi dao. Bravo, Anki, sve čestitke, mnogo lepa pesma, rekao sam na samom početku. Hvala lepo. Očekujemo tebe. Očekujemo tebe i pevanje i sve, 10 plus. Hvala najlepše. E, hvala ti puno na gostovanju, vidimo se vrlo brzo. Puno pozdrav. E, lep pozdrav, pozdravljamo kolege, drugare. Nemanja, evo izvoli mikrofon. Šta kažeš za ovu pesmicu? Odlična pesma, majke mi. Jako lepa, nekako ja njega vidim u toj pesmi i baš je onako doneo verodostojno. Neno? Za pesmu, odlična pesma, bravo Aki. Bravo, bravo, sve čestitke i za odabir i za pesmu, ali dobro, to je Nenad Nikolić Patalo, mislim, vidi se odmah, odmah se vidi, tu je ta emocija i kumovi smo i normalno moramo paziti. Dobili smo dosta poruka, pesma Ljiljana. Inače, prvi moj album, 2004. godine, ceo album radio Nenad Nikolić Patalo i pokojni Draško je pisao tekstove, nažalost, pokojni. Nažalost. Da. Takav tekstopisac, moram da kažem, kapa dole. Mnogo lepih tekstova. On je mnogo i pesama napisao, samo što to mnogi ne znaju. Jeste, jeste, mnogi ne znaju, ali eto, kapa dole. Ajmo da čujemo pesmu mi Ljiljana, specijalno za sve naše gledalce. Ne kosite rosnu travu, ne lomite mladu granu, ostavite cvetna polja, ostavite cvetna polja, nek cvetaju za Ljiljanu. Ostavite cvetna polja, ostavite cvetna polja, nek cvetaju za Ljiljanu. Ljubavi su mnoge bile, kao vatra mladost planu. Sve što osta od života ja bi dao za Ljiljanu, sve što sta od života ja bih dao za Ljiljanu. Ostvariću snove svoje, kada hladne kiše stanu, kad s prolećemo zelene, cvetna polja za Ljiljanu, cvetna polja za Ljiljanu. Kad s prolećemo zelene, cvetna polja za Ljiljanu, cvetna polja za Ljiljanu. Sve što sta od života ja bih dao za Ljiljanu. Sve što sta od života ja bih dao za Ljiljanu. Pevajte pesmu njenu, ne dirajte staru ranu. 5 godina ja negujem, 5 godina ja još čuvam,
jednu ružu za Ljiljanu. 5 godina ja negujem, 5 godina ja još čuvam jednu ružu za Ljiljanu. Ljubavi su mnoge bile, kao vatra mladost planu. Sve što osta od života ja bih dao za Ljiljanu. Sve što osta od života ja bih dao za Ljiljanu. Ja bih dao za Ljiljanu. Za Ljiljanu. Imamo dosta poruka, dosta poziva. Nataša Pavić kaže, veliki pozdrav se vas u studiju. Ja sam se skoro udala i taman večeras pravimo i devojačko i momačko veče. Kako to? Naopačke? Pomešano. Naopačke, naopačke. Oni su se venčali pa odmah prave devojačko i momačko veče. Ok, veliki kaže, pozdrav za Nenu. Nena je naša Makedonka. Je li istina, Neno, da je to? Istina. Istina. Da. Zato ona tako peva dobro. Zato ona tako peva i igra. I da, da. Pa to mi je prosto u krvi, da, to sam. Bravo. Kaže, 3 života, srca, 3 mladosti, dajem ti, Neno, izvoli, da čujemo kako ti to izvodiš. Sve čestitke za moju režiju, svaka vam čast, mislim, ljudi, kao da čitate moje misli, kada sam rekao da prelepo peva, prelepo igra, pokazali ste u jednom kadru kako se stvarno Nena prelepo igra. Neno, ko je iz Makedonije, tata, mama ili svi? Mama je Makedonka. Mama je Makedonka, da. Dobro. Tata Crnogorac. Tata Crnogorac, dobro. Žive sad trenutno u Beogradu svi?
Ne, u Smederevu. Smederevu. I ja sam u Smederevu. I ti si Smederevu. Ne idem ja iz mogle Bukarije. Ja sam, što sam bio ubeđen da ti živiš u Beogradu? Pa, ne znam, valjda to tako ide, ali ja volim moje lepo Smederevo i ne idem nigde. Da, bravo, bravo. E, bravo, kada smo blizu. E, kada smo već kod Smedereva, da napomenemo neko ko nije iz Smedereva, a jako lepo svira harmoniku, dolazi nam iz, sa trenutno iz Amerike, Slobodan Sloba Lekić! How do you do, my friend? Moj prijatelj i drug koji... Dobro veče. Dobro veče. Slobo, ovako mora da kažeš sad u mikrofon. Dobro veče, prijatelju moj. Dobro. Prijatelju moj, stani ovako sa strane da ovako da se vidimo ti i ja. Reci mi, molim te, jednu bitnu stvar. Kako si? Odlično. Odlično. Gde nalaziš onu lepu rakiju? Samo mi to reci i da padnem odmah. Nikad lepšu rakiju nisam pio. To je bukuljska rakija. Bravo. Nigde bolje rakije nema nego u Šumadiji. Svaka čast, čestitam na to. Hvala lepo. E sada, hvala lepo. Ti si snimio jedno prijateljsko kolo. Da. Vidim, po tvojim nastupima, pratim te na Facebooku. I ja tebe isto. Da, dosta radiš, dosta po Americi radiš. Tamo i živiš i tako dalje, i tako dalje. Trenutno. Ali... Trenutno, tako je. Ali i ovde kad dođeš, vidim da i ovde imaš nastupe. Obavezno. Ima se, svuda. Ima se, može se. Zato smo dali prijateljsko kolo. Bravo. Pozdravljamo sve prijatelje širom sveta i zato je ovo kolo bilo prijateljsko. Aj, slobodno pozdravi sve koje želiš i da spomenemo ko je učestvovao u ovom kolu. U ovom kolu je učestvovao moj prijatelj s kojim radim već 25 godina, Zvonimir Jovanović Šuki. Bravo. On je pravio aranžman i njegovu studiju i moram da kažem da je on to odlično uradio. Naravno, posle tih 120 kola koje sam snimio od 80 i neke, pa tako, pa malo da obnovimo danas narod, što kaže, ne zaboravi. Tebe neće nikad, veruj mi. A moram nešto još da kažem. Samo izvoli. Imam, čast mi je što je večeras gost Nevena. Bravo. Nemanja, moj drug isto, prijatelj. Kolege. Nevena je otpevala jedan cover, moja pesma Dođi, voli me, zaboravi me. Nenon, moguće to je pesma, vidiš, od Slobe. Tako je. Kako je otpevala? A danas smo se tek upoznali. Opasno, opasno je otpevala. Zvao me Rade, Pantić, Smerevac, i pitao da li može da se otpeva. Ti kažem, a što ne bi moglo? To ne bi moglo. Samo neka živi pesma. To je Salla i svaka čast. Neka živi pesma. A mi večeras čujemo prijateljsko kolo. Veliki pozdrav za tebe. Kad se vraćaš u Ameriku? Krajem meseca se vraćam, ali doćemo na leto. Krajem meseca, dakle, narode, svi koji pravite svadbe, veselja, tražite Slobu Lekića na Facebook. Po Americi letiš od grada, od države do države, da ne kažemo od grada do grada, od države do države. Da li je to Dallas, da li je to Chicago? Da li je to Florida, da li je to Ohio? Florida, bravo, nebitno. Moram da kažem samo nešto, pošto ću odraditi 27. Svetosavski bal u New Jersey-u. Na imanju, specijalni gost biće Snežana Đurišić. Da pozdravimo sve, možda bude voditelj Peja, možda, ne znam. Pa ja bih voleo. Voleo bi ja, ali vidjet ćemo s ovim putima. Dosta si vodio lepih svadbi koje smo radili nekad i meni je drago. Bilo mi, meni je drago i sada nek ide kolo, prijatelji. Baš, živo. Ajmo, izvoli. We'll be right back.
da, bravo. Ja moram da kažem, dragi moji prijatelji, svi koji sada gledate, živite i radite u Americi, sve što vam je potrebno vezano za Grand produkciju, Sloba Lekić je naša leva ruka i desna ruka u Americi, tako da slobodno možete se njemu obratiti, a on zna kako će se dalje obratiti našem šefu, gospodinu Goranu Šljiviću, koji te ovom prilikom pozdravlja lično. Hvala puno na gostovanju. Vidimo se, Slobice. Pozdrav veliki za tebe, legendo. Idemo dalje sa lepim pesmama. Tražili su nam Eminu, ako može. A mi kažemo, a što ne bi moglo? Hajmo da čujemo tu pesmu Eminu, Full Band. Dakle, zapratite ili potražite na Instagramu Full Band Šabac i rešen problem. Izvolite, idemo Emina. Sve čestitke. Bravo za ples. Nene i ja smo igrali, pa smo za trenutak pozvali iz režije da mi kažu nešto. A nisu baš sad trebali kad sam igrao, ali dobro. Neno, izvinjavam se što sam te ostavio nekih 30 sekundi. Ali, specijalno, specijalno, tamo gde si ti pesma, da li možemo da čujemo sa Nenine strane, kaže, javila nam se Ana Stojadinović, koja te puno pozdravlja, obožava, voli, kaže, prati sve tvoje pesme, sve tvoje kavere, sve tvoje nastupe, Ana Stojadinović. Ako može, hvala, pesmo, pozdrav može. Za Anu, može. Ajmo. Da vidim puta i gubim nadu, bez tebe
Sada Miloš Ristić. Miloše, pridruži nam se da čujemo kako full band zvuči u fulu. Može? Koliba ili dvor, specijalno za naše gledalce. Ajmo, izvolite. Momci, idemo sada gaz do daske. Već je ljubav u mom glasu i na usnama. Zato, mila, ti ne pitaj šta i ko sam ja. Samo ljubi me, samo gasi moj žar. Nije važno da li sam prosjak ili car. Meki jastuk ili poljana, koliba ili dvor. Nije važno to, samo da smo zajedno. Stuk ili poljana, koliba ili dvor. Nije važno to, samo da smo zajedno. Srcu tu grudima. Zato, mila, ti ne pitaj šta i ko sam ja. Samo ljubi me, samo gasi moj žar. Nije važno da li sam prosjak ili car. Meki jastuk ili poljana, koliba ili dvor. Nije važno to, samo da smo zajedno. Meki jastuk ili poljana, koliba ili dvor. Nije važno to, samo da smo zajedno. Nisu zvezde ni na nebu, ni već su zvezde to što sjaji u mojim očima. Zato, mila, ti ne pitaj šta i ko sam ja. Samo ljubi me,
samo gasi moj žar. Nije važno da li sam prosjak ili car. Meki je stuk ili poljana, koliban ili dvor. Nije važno to, samo da smo zajedno. Meki je stuk ili poljana, koliban ili dvor. Nije važno to, samo da smo zajedno. Sve čestitke i moram da priznajte da orkestar se... Vranjanac, bravo, bravo, bravo. Hvala, a i orkestar se opustio maksimalno. Ok, stoga za vas od mene EPP. Evo, nastavljamo dalje posle emisije Pesmu za dušu. Nastavljamo dalje sa posle reklama. Da. Tražili su pesmu I sad me po tebi poznaju. Ako može da otpeva Nemanja, specijalno, ne, tražim za tebe, da otpevaš specijalno za Cirih. To je mnogo lepa pesma. Veselo. Meni jako draga pesma. Aldino je otpevao u originalu prelepa i pesma koja je puna emocija. Ma, to je jedna od najboljih balada koje postoje ja mislim da je ono, prvih pet. Ajmo da čujemo kako ti to izvrtiš. Izvolite. Donesite mi pramenjene kose u postelju. Sad imam samo jednu želju, poslednju, da osjetim miris nje na jastuku. Posto sam je željan u životu, da osjetim miris nje na jastuku. Posto sam je željan u životu. I sad me po tebi poznaju i sad me za tebe pitaju. Na dlanu mi tvoje ime čitaju. Zbog tebe živog me sahranjuju. Na dlanu mi tvoje ime čitaju. Zbog tebe živog me sahranjuju. Sad idem tamo gdje ne živi se sjećanja. Umorila se ova duša od stradanja. Moja zvijezda nije puno trajala. Ti si došla kad se već ugasila. Moja zvijezda nije puno trajala. Ti si došla kad se već ugasila. I sad me po tebi poznaju. I sad me za tebe pitaju. Na dlanu mi tvoje ime čitaju. Zbog tebe živog me sahranjuju. Na dlanu mi tvoje ime čitaju. Zbog tebe živog me sahranjuju.
Bravo, aplauz. Stvarno se pesma prelepa, moramo reći, dotakla je naše emocije. A ja te volim kao i pre, ako može, a mi kažemo što da ne. Ja te volim kao i pre, što da ne. A što da ne? Da poraz bude naša osobina, odnosno da nas stigne, ali ćemo zato otpevati Danku specijalno za Rumuniju. U Rumuniji se gledamo u Temišvaru. Da, da. Kaže, da li može Danka? Mi kažemo, a što ne bi moglo? A što ne bi moglo? Danka. Može, može. Ajmo. Pozdrav za Rumuniju. Bravo. Da ti kažem koliko te volim, Danka, jer si ti život moj. Ja moram da pijem, da uvlažim bol. O kako je tužan ovaj život moj. O kako su noći duge, Danka, ja ispijam čaše bez prestanka i šapućem Danka, Danka, volim te. O kako su noći duge, Danka, ja ispijam čaše bez prestanka, šapućem Danka, Danka, volim te. Thank you.
lomila drugom danka. Ja jedino mogu da pevam o tebi danka. Kad si ti život moj, ja moram da pijem, da ublažim moj. O kako je tužan ovaj život moj. O kako su noći duge danka, ja ispijam čaše bez prestanka, šabućem danka, danka volim te. O kako su noći duge danka, ja ispijam čaše bez prestanka, šabućem danka, danka volim te. Kad smo spomenuli boeme, Toma Zdravković je bio boem i bio je čovjek koji je voleo kafanu i uživao u njoj. E sada, Neno, srećo moja, ako može baš ta pesma. Gde je Toma, tu je Silvana, da, tako? Da, odmah da povežemo, odmah da povežemo. Srećo, srećo, srećo moja, koliko te volim ja.
smo večeras odabrali stvarno prelepe pesme, evo uzeš i ove dve pesme, prelepe pesme smo odabrali. Ali da pozdravimo prijatelje emisije. U pitanju je Eli Perionica, za sve vas koji želite da sredite vaše vozilo, živite u Beču, broj telefona je 0699-813-0776 je broj telefona na kojih možete pozvati i rezervisati vaše mesto ili otići šesti bicirki u pitanju, otići kod njih direktno, dakle... Sve što vam je potrebno na jednom mestu, Eli Perionica, središće vašeg ljubimca da izgleda fenomenalno. Dakle, 0699-813-0776. Vi se slobodno možete dogovoriti za neki duet ako želite. Duet, ako želite. E, idemo dalje. Sa nama je i gospodin Srđan Petrović, čovjek koji, mogu da kažem, ima zlatne ruke, automehaničar. Sve što vam je potrebno na jednom mestu, ako želite da registrujete vaše vozilo, evo upravo možete pogledati popusti cene koje će trajati u januar i februaru. Dakle, da ne bude posle, nije PPR rekao, zapišite adresu i broj telefona 0676-360-6642. Dakle, 0676-360-6642. To je broj telefona Srđana Petrovića, sve što vam je potrebno na jednom mestu. Idemo dalje. 8. mart, gde ćete 8. marta? Pravac Kopenhagen, pevaće za vas ko bi drugi nego Emir Habibović i Slađa Allegro. U Kopenhagenu, dakle, broj telefona ću pročitati. Plus 45-222, dakle, 3 dvojke, 70-117. Dakle, plus 45-222-70-117. Sedam, to je broj telefona na koji možete rezervisati vaše ulaznice. Dakle, preporuka je da požurite iz prostog razloga što se 8. mart bliži i da nemate probleme sa svojom suprugom ili ti lepšom polovinom. Dakle, to je vezano za 8. mart. A gospodin Slaviša Đorđević ispravi sve što vam je potrebno, dakle, što se veselja tiče. Sva organizacija je u njegovim rukama. Dakle, potražite ga na Facebooku Slaviša Đorđević i on će vam izaći u susret tako što će vaše veselje ulepšati sa svojim orkestrom i sa zvezdama sa estrade. Dakle, 24.2. smo u Stuttgartu kod našeg, ali je veliki pozdrav za njega i za društvo. E sada, idemo sa još po jednom pesmom. Nadam se da imamo vremena. Imamo, da, bravo. Ovo je priča o nama ili svirajte mi noćas samo za nju. Šta želiš? Svirajte mi noćas samo za nju. Ne, ovo je priča nam. Aj, koju hoćeš ti? Meni su jedno. I onda će i Neno još jednu i Kolce i da se lagano rastajemo. Mora da se ide kući da se drema. Ili negdje u kafanu. Na pićence, mezence. Ajmo, svirajte mi noćas samo za nju. O ljubavi nesrećnoj. Sve je sada uspomena, ja sam samo prošlost njena. Čuvam njena pisma, naše slike stare, izbledela slova stare. Spomenare, imala je dušu, znala je da voli. Ja živim život bez života, kako da preboli. Imala je dušu, znala je
sretnem je samo sa sinom prođe kroz grad, za njima gledam dugo i žalim što nisam mlad. I još je lepa, još se smeš, hoće mene da uteši. Čuvam njena pisma, naše slike stare, izbledela slova, stare spomenare. Imala je dušu, znala je da voli. Hvala puno, moje oči, pogledaj, ako može Nenad otpeva za sam kraj, a mi kažemo, a što ne bi moglo, evo, za sam kraj, moje oči, pogledaj, a vi pogledajte naše oči i vidjet ćete da vas volimo. Moje oči, pogledaj. Da. Hvala na gostovanju. Hvala tebi na pozivu, vreme. Dragi moj Peo. Da si živi zdrav. Da li ima godina. Da li ima možda neko koga želite da pozdravite posebno? Pozdravljamo sve gledalce i da im poželimo u ovoj nove godini zdravlja, zdravlja i zdravlja. A svega ostalog će biti. Sve ostalo možemo kupiti. Hvala. Hvala vam puno. Neno, proletelo je vreme. Uživali smo u vašem društvu kao dlanom od dlan. Evo, prođe dva sata. Hvala ti puno. Da li možda i ti želiš nekog da pozdraviš? Naravno, sve gledalce, moju porodicu. Moram da pozdravim tatu, malo pre sam htela da kažem dok sam pevala Silvanu. Stalno me pita zašto ne pevaš takve pesme, on to jako voli. Tako da, eto, to je bilo za tatu. Zato ja pevam. Za eto, da, da, eto, kao da ste se dogovorili. Kao da ste se dogovorili. Hvala, zahvaljujemo se Full Bandu i sjajnim drugarima našim. Moramo da pohvalimo momke, stvarno. Odlični su, svi odlični su, mladi. Mladi, a sviraju kao tako, veliki. Tako, mladi, a tako. Miloše, pokazao si da si full. Dakle, sve smo videli. Jedno kolce, sam kraj. Lako noć i prijatno, vidimo se 7 dana. Voli vas, vaš Peja. Ćao.